Posle zaključka gradskog socijalno-ekonomskog saveta o inicijativi o povećanju naknade za prevoz zaposlenima u pirotskim školama, da je to zadatak sindikata, iz ove organizacije upućen je zahtev lokalnoj samoupravi. Kao sindikat, poslali smo zahtev a, skupštini grada Pirota, odeljenju finansija grada Pirota i privrede i van privrede i da se izvrši analiza i da se da se stanje, Okružni odbor sindikata prosvete je došao do podataka da se u drugim javnim ustanovama naklada za prevoz isplaćuje u većem iznosu nego što je kod njih. Kod njih je u visini ove pretplatne karte, gradske, 1870 milijara i to je znači posao tamo da razmatrate. Inicijativa lokalnog saveta i na državnom nivou odnosi se na ukidanje takozvanih kaznenih poena, odnosno umanjenja primanja penzionerima i posle navršenih 65 godina. Za rešavanje ovog pitanja 2017. godine je na nivou Srbije oformljena i radna grupa. Tema se sada ponovo pokreće, kaže Mijalković, na osnovu rezultata istraživanja Republičkog zavoda za statistiku i podataka o smanjenju nezaposlenosti, ali i povećanju penzija i plata. I... Iz tog zaključka izjavi Siniše Malog o stanju u budžetu da je ostvaren značajan prilik sredstava u fond penzijsko-jubalitskog osiguranja i da se jednostavno više ne dotiraju penzioneri iz budžeta Republike Srbije. Jer je objašnjenje od pre tri godine, 2019. dok se penzionni fond dotira iz budžeta Republike Srbije, penali će postojati. Mi smo sad došli do tih podataka koji su zvanični sa sajta Ministarstva financija na osnovu istraživanja Republičkog zavoda za statistiku i smatramo kao sindikat da su se stekli uslovi da se ponovaktira radna grupa i da se posle 65. godine penzije isplaćaju bez umanjenja. Ova inicijativa prosleđena je socijalno-ekonomskom savetu Srbije. Mijalković očekuje da bude na dnevnom redu prve naredne sednice. Dodaje da Pirotski važi za jedan od najaktivnijih lokalnih saveta u Srbiji.